Manifestacija kotra promovuje multikulturalnost i bohatstvo različnosti už po štvrti razorganizovana na kupališću Štrand u organizaciji Horodskog željenjidla z Novog Sadu. Na Vojvodina fest prijaveli še člen iz rižnih turističnih združenja, majstrove kuharskih skupnostov, vinarejak i kulturno-umetnickih društva. Ove godine, kada su izlagači u pitanju, imamo ih preko 150. Prvi put ne samo iz Vojvodine, već je ovo praktično postao internacionalni festival. Stigli su nam gosti iz Velike Gorice i Slovenije, iz Mađarskog Segedina, a to je praktično i naš krajnji cilj za nekoliko godina, da se ovaj festival proširi i na sve zemlje ovog festivala региона. Mazda je kremni kolač koji vredi pokoštovati. Ja dumam že svaki vredi pokoštovac Hey, svaki dobri na svoj sposób. A to ti klasični shtrudli mame, pitki iz jablukom, kifločki, to ti baking kolač, to to co naj bar Najutraše za naš čiviteljov medzi inšim budze varic kapusta u najvekšim kotljena švece kapacitetu 500 tisjači litri, u kotrim mož shotovit zvecijak dzešet tisjači porciji toho jedla.